projekat rekonstrukcije srpskih ulice, gradske ulice, glavne gradske ulice, centralne gradske ulice srpskih vladara. Mislimo da je ta ulica posle dve, tri i više decenija zaista u stanju da je potrebna rekonstrukcija, inače se ona još uvek dobro drži, ali zaista je potrebna rekonstrukcija i mi smo taj projekat predložili u okviru projekta LIT. To je projekat koji radimo zajedno sa Ministarstvom infrastrukture. Ugovor o finansiranju tih projekata smo potpisali prošle godine, kada smo obavestili javnost da je Pirot dobio 2,5 miliona dolara za realizaciju tih projekata. Projektna dokumentacija se uveliko radi. Kao što vidite ovde na nekom poprečnom preseku, možete da vidite kako će izgledati ulica. Rekonstrukcija ulice će biti od semafora pa negde do perionice Lido. Naravno, pored kolovoza u potpunu rekonstrukciju ulice ulaze i trotoari.